Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV. Želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje emisije Red Star Show. Promenili smo ambijent, došli smo, moja draga koleginica Andrijana i ja, u studio Zvezda TV i sa sobom ponele nešto što je izuzetno lepo, izuzetno interesantno i u što verujemo da će velikom broju naših navijača dobro doći. Naravno, ovog puta govorimo o baby opremi i moramo da kažemo da ovo na prvi pogled zaista izgleda fantastično. Meni svaki predmet u vezi sa bebama ostavlja neki jak utisak, a pogotovo kada je u pitanju i Crvena zvezda i kada se te dve stvari spoje, mislim da bolje kombinacije te nema. Često imamo priliku na našim društvenim mrežama da dobijemo fotografije navijača i da vidimo upravo mališane koji imaju neki od ovih predmeta i, kako si ti rekla, to zaista ostavlja toliko jak utisak i čini se da su to zaista najlepše fotografije koje možemo da dobijemo. Pa eto, s obzirom na to da nam uskoro stiže i Nova godina, da je sve nekako u znaku Deda Mraza koji je crveno-beo, ovo će se sjajno uklopiti u taj ambijent. Počet ćemo odmah, pošto imamo dosta predmeta za bebe, da predstavljamo šta se to ovde nalazi kod nas. Krenut ćemo sa ovim baby kapicama. Ja ću vam pokazati ovaj prvi crveni model koji na sebi ima ištampan grb Crvene zvezde. Naravno, imate priliku da vidite da se on sjajno ističe na ovoj crvenoj podlozi. Ovo je jedna pamučna kapica koja nije mnogo topla, tako da pretpostavljamo da može da se koristi u nekom prelaznom periodu ili možda ukoliko želite da upotpunite neki outfit vaše bebe kada nije mnogo hladno. Ona je ovde presavijena, međutim to može i da se ispravi, nije zašiveno. Pozadi je kapica crvena, tako da je vrlo interesantna i verujem vrlo praktična. Znamo da je potrebno uvek utopliti bebe kako im ne bi bilo hladno ni kod kuće. A sada ćemo da pređemo na jedan beli model. Ova kapica je na prvi pogled ista, međutim, ona ima i ovaj interesantan gornji deo koji je vezan u čvor. Tu se nalazi i grb Crvene zvezde, ispisana je Crvena zvezda ovim interesantnim, možemo slobodno da kažemo, pomalo dečim fontom, meni se čini. I zaista je izuzetno lepa, pozadi je čisto bela. A sada ćemo da vidimo još dve kapice koje imamo. Prvo je ova, možda nismo imali često prilike da vidimo ovakav dizajn, on je negde baš karakterističan za mališane, ako se ne varam. Na prvi pogled već dovoljno simpatična, vidim da je dosta i lagana, tako da je odlična za bebe. Mislim da ta anđeoska krila dodatno pojačavaju utisak same kape, jako je zanimljiva i ostavlja onako neki lep osjećaj. Zaista je jako simpatično ovo srce u kome se nalazi zvezdin grb i anđeoska krila, kao što si rekla, moram da odmah kažem da je ovo zaista moj favorit, izuzetno je lepa ova kapica i tu se nalazi i još jedna crvena. Naravno, pretpostavljate da i ona ima ovaj nastavak vezan u čvor. Možda malo je asocira na kapicu Deda Mraza, pa eto, ukoliko želite da vaš mališan bude upravo mali Deda Mraza sa ovim grbom Crvene zvezde i natpisom, to bi bilo možda i prava ideja. Zaista su sjajne, lagane kapice koje mogu super da posluže u ovom periodu za vaše mališane i stvarno smo, evo ovako nepristrasno ćemo reći, oduševljene ovim dizajnom. A da vidimo, Andrijana, šta ćeš ti to predstaviti našim gledalcima? Evo, dok gledam kako ti predstavljaš te kapice, već u glavi sklapam neku kombinaciju za neku bebicu, pa voljela bih da imamo ovdje i nekog člana na kome bismo mogli to sve i da primenimo. Ali evo, da dajemo ideje mladim roditeljima za neke kombinacije kada je u pitanju zvezda, a za njihove mališane. Evo, kao što si malo pre predstavila kapicu, ja sam sada pronašla portiklicu koja ima sličan dizajn. Možemo je kombinovati sa tom kapicom. Evo, ja ću opet pokazati i nju uz portiklicu. Lepa su kombinacija, dominira crvena boja na ovoj portiklici, ali na samoj sredini nalazi se srce, grb Crvene zvezde i anđeoska krila. E, sad, kod ove portiklice karakteristično je to što se zakopčava, dakle nije u pitanju nikakvo vezivanje, nego je jako praktična. U pitanju su dugmići i podešava se na dve veličine, tako da možemo da prilagodimo našoj bebici onu koja odgovara. A i može duže da se nosi, čim ima i taj produžetak, da tako kažemo, tako da mališani imaju priliku da uživaju u svojoj portiklici sa zvezdinim grbom. E baš, tako možemo da na neki duži period računamo na jednu istu portiklicu. E sada, ovo je nešto sasvim drugačije.
Kod nje je karakteristično to što se ovaj donji deo završava time što se takođe zakopčava, odnosno to je samo neki detalj koji krasi ovu portiklicu. Na beloj podlozi nalaze se crvene zvezde koje su ispunjene crvenom bojom ili su ovako, da kažemo, prazne. Svakako je jako zanimljiva i može da bude zanimljiv detalj na nekoj jednostavnoj kombinaciji kada kod bebica. Pozadi se takođe zakopčava na isti način kao što sam pokazala to na prethodnoj, mada je ovde u pitanju jedna veličina, tako da pretpostavljam da je univerzalna. Zanimljivo je što tu eto nema grba crvene zvezde i nema ispisa, ali svi znamo da je upravo to jedna zvezdina portiklica. Tako je, mislim da ovaj veliki broj zvezda dovoljno pokazuje o čemu se tačno radi. A za kraj ove kolekcije, da kažemo, portikla, imamo i ovu koja je sasvim jednostavna što se tiče boje, dakle, bela boja u pitanju, ali na samom centru nalazi se veliki grb crvene zvezde koji je oštampan i na neki način krasi ovu portiklicu. Pozadi se zakopčava, kao što sam to već pokazala, u pitanju su dve veličine, prilagođava se onoj veličini koja je potrebna za bepu. Sjajne portikle. Moram da kažem da su meni na prvi pogled bile izuzetno interesantne jer nisu one standardne na kakve smo mi navikli i kakve smo mi kao mališani nosili, a stigli smo i do tih standardnih portikli. Sada imamo priliku da vam pokažemo tri možda na prvi pogled iste, ali zbog dizajna i onog što ih krasi različite portikle. Ovde se radi o onom standardnom modelu, možemo tako da kažemo. On se kopča ovde sa strane, imate priliku to da vidite. Mi ćemo vratiti ovo u prvobitni položaj, a zato ćemo sada zajedno da pogledamo šta se to, osim grba crvene zvezde, nalazi na ovoj crveno-beloj portikli. Mislim da će se mame koje navijaju za crvenu zvezdu posebno obradovati ukoliko njihovi mališani budu nosili upravo ovu portiklu sa ispisom "Mama voli zvezdu". Zaista jedan simpatičan detalj, pa možda i jedna ideja šta tate mogu da kupe za novu godinu, da obradoju i mame i svoje mališane. A sada ćemo da vidimo šta se to još ovde nalazi. Imamo još dve portikle koje, kao što kažem, su istog dizajna, međutim sa različitim ispisima. Ova je izuzetno simpatična, na njoj se nalazi crveno-bela pčela koja na sebi ima zvezdin grb, takođe sa karakterističnim ispisom za ove portikle "Volim zvezdu". Izuzetno je lepa, moram to da kažem, i prijatnog materijala. I još jedna portikla koju možete da vidite i ovde se nalazi, naravno, grb crvene zvezde. To je neizostavan detalj na ovim portiklama i ispis "Kada porastem, igraću za zvezdu". Sigurno je to san mnogih mališana i verujem da će mnogi biti srećni ukoliko nađu kao uspomenu fotografiju sa jednom ovakvom portiklom. Verujem da bi to svima bilo jako interesantno. A posebno ukoliko im se ta želja već od malih nogu u nekom momentu i ispuni. E sada, ja ću predstaviti našim gledaocima nešto što može da upotpuni ovu kombinaciju koju smo do sada pokazivali. U pitanju su zvezdaške čarapice za mališane. Jako su zanimljivog dizajna. Prve koje predstavljam su bele, pretežno dominira bela boja, a na ovom gornjem delu nalaze se crvene prugice. Na samom centru nalazi se i grb crvene zvezde, a sa unutrašnje strane i jedna fudbalska lopta. Zaista su toliko simpatične čarape i zanimljivo je kako je na tako malo mesta stalo sve to, ali su pun pogodak, meni se čini stvarno. Tako je, to je ono što smo komentarisali i pre početka snimanja. Zapravo, iako su mali predmeti, staje sve ono što dovoljno asocira na crvenu zvezdu. Imamo i zaista različite i boje, oblike i različite šare na ovim čarapama, što je opet vrlo zanimljivo. Evo pa sada je nešto sasvim drugačije, u pitanju je plava boja, a na gornjem delu se nalaze crveno-beli detalji kao i grb crvene zvezde. Jako je zanimljivo, mislim da može lepo da se kombinuje i uz ostale odevne predmete, a ovaj gornji deo naravno posebno ulepšava čarapice. Ja ću da ti pomognem i dodam evo još ova dva para koje su nam preostala. Naravno, osim plave koja se nalazi u našoj opremi, tu se nalazi i takva crvena čarapa. Tako je. Ova je nešto sasvim drugačije od plavih čarapica. U pitanju su crvene, a na gornjem delu se nalazi identičan detalj kao i na plavim, odnosno crveno-bele pruge i grb crvene zvezde koji se nalazi i sa spoljašnje, ali i sa unutrašnje strane čarapice. Dakle, ide oko
cijele noge, tako da sa svih strana imamo neke motive crvene zvezde. I za kraj? A za kraj su u pitanju crvene bele čarapice. Na donjem delu nalaze se sada, ne znam koliko gledalci to mogu da primete, ali crveno-bele prugice, a na gornjem delu je bela podloga sa grbom crvene zvezde. Izuzetno upečatljiv i lep grb moramo da primetimo. Meni se čini da, pošto mi inače biramo najlepši komade, ono što nam je favorit iz emisije, da sada nema potrebe birati, jer čini se da je zaista sve ovde izuzetno lepo i da nam je posebno drago. Tako je, mislim da je sve od ovoga neophodno našim malim zvezdašima, a verujem da imaju i roditelji širok izbor da svaki dan menjaju kombinacije, a s obzirom da su mališani i prepoznatljivi po tome da je potrebno da ih često preslačimo, pa verujem da roditeljima neće teško pasiti. Sa svim ovim predmetima i sigurno neće biti teško. U našem Retar Shopu se nalazi još proizvoda za mališane. Mi smo sada izdvojili portikle, kapice i čarape, a vi ćete imati priliku i u narednim izdanjima ove emisije da vidite šta sve još možete da kupite svojim bebama, tako da ostanite sa nama. Verujem da ste i vi uživali u ovoj emisiji.